vuk koji je na vrhu brda nikad nije gladan kao vuk koji se penje uz brdo. Nikada nije lako ići sam, ali ako istraješ i veruješ u sebe, isplatit će se na kraju. Najteži put na kojem možeš uspjeti je put koji praviš sam, ali to je put koji te čini jačim. To je put koji izgrađuje tvoj karakter i čini ga još jačim. Zato jedna poruka svima vama koji se borite sami i svima vama koji prkosite skepticima, lažovima i krivokletnicima boreći se protiv svih njih zajedno. Ostani jak! Nastavi da se penješ uzbrdo uprkos svim preprekama! Ostani jak! Nastavi da se penješ! I koliko god da je ovaj put težak, znaj da najteži putevi vode do najviših odredišta. Najteži putevi vode do najboljih pogleda. Isplatit će se i vredeti tvoj trud na kraju. I ako pokažeš od čega si stvoren i koliko si izdržljiv, jak i uporan, pravi ljudi će se pojaviti u tom životu. Nećeš biti usamljeni luk za uvijek. Ti imaš osobine kojima se samo neki mogu pohvaliti, jer ih većina ne posjeduje. Imaš snagu koju samo retki mogu razumjeti jer ih većina nikada nije ni iskusila. Zato se ne predaj, ne posustaj, ne umanjuj svoje očekivanja da bi se uklopio u svet oko tebe. Rođen si da se ističeš, rođen si da vodiš, da vodiš čopor. Kažu da postoje dva vuka u svakom čovjeku. Crni koji se hrani lažima, prevarom, manipulacijom i obmanom. I beli koji se hrani istinom, požrtvovanjem, čašću i dignitetom. Izaberi sam koji ćeš vuk biti. Ja sam već izabrao belog, jer ja sam vuk koji se uvek penje ka brdu i uvek ću biti taj vuk. Uvek ću biti gladan istine, pravde, poštenja i časti. Uvek ću biti gladan da rastem, da hranim svoj um i dušu i da se dižem na najviši nivo koji mogu sebe da dovedem. Tako i ti, samo napred i nikad se ne okreći za sebe i nikad ne gledaj unazad. Uvek gledaj ispred sebe ka sljedećoj gozbi, gozbi uspeha u svemu što radiš. I nije bitno ako neko vreme moraš hodati sam, jer mnogo je bolje ići samo u pravom smeru nego pratiti stado kretajući se u pogrešnom smeru. Nikad se ne ugledaj na većinu. Budi svoj. To što su većina ne znači da su u pravu. Bolesna većina uvek želi da zarazi zdravog pojedinca. Bolesni vukovi uvek u grupi napadaju zdravog vuka. Sami ne smiju, jer usamljeni vuk koji se penje ka vrhu uvek je zdrav i uvek jak. Zato uvek budi svoj. Misli samo svojom glavom. Uvek budi svoj. Ostani jak. Budi drugačiji. Tvoja sudbina je samo u tvojim rukama. Izađi tamo, lovi je i neprekidno idi uz brdo ka vrhu. Ostani jak. Hrani se samo istinom. I na kraju ćeš i ti naći svoj čopor. Samo tvoj čopor. Budi svoj.